Ukućanim. Vreme je da nastavimo. Darko i dalje ima reč. Zato Darko, izvoli. Da, Mićel, možemo to da završimo kratko, pa moramo da nastavimo dalje sa narednom temom, ali eto, želim da ti ispoštujem. Samo koncizno, molim. Reću samo da to je nju iznenadilo, nije svejedno normalna stvar. Mislim da nije svejedno ni Stanislavu. Njemu sam rekao da ne vrijem priči da on ušao ovdje samo zbog Šaja, da mu se Šaj izvinuo i te kako on želi da čuje neke stvari od Mione, što zbog čega, kako se to sve izdešavalo. To mislim da će biti tu i te kako još prepitanja, bit će i kako tu iznošenja još neke novi informacija, šta, kako, kuda, gdje, ko je, s kim, ko sve. To su normalne stvari jer, ponavljam, nije odnos završen raskidom. Nije odnos je završen prevarom s jedne strane. Tako da je to nedefinisano. Nije još, kao se kaže, objašnjeno zašto, zbog čega, kako. Ovdje čujemo njegove raskide da to njoj nije trebalo nikad durati u životu. Ona je iznala neke priče gdje je na neki način to opravdavala, gdje ja ne vidim ni za šta opravdanje. Tako da bit će još tu borbe na sva zvona. Samo opet kažem da i te kako smo i u ovoj situaciji, i te kako s jedne strane nerealni, nije Miona Svetlica, nije Miona neko koji naivan da ne zna ništa šta radi, zna ona sve šta radi, ona sve poznaje, ali opet kaže nije ni najgora, da sada nema emocija, ne zna da pjeva, pjeva samo rupama i da nema Stanislava, ona bi bila niko i ništa. Nije tako. Hvala ti. Ona je voljela Stanislava i bila je sa njim. Ali tu je bila neka rezerva nečega šta je kako što je nije smetalo. Zaljubila se u Ša, da li ga je zavoljela za sada ili nije, ali sa njim je zajedno, imala je par puta priliku da izađe iz tog odnosa, vrlo mudro, pametno, da je niko ne kaže jednu riječ, pogotovo za novu godinu nije. I sada, kad po mnogima se Ša ponaša nenormalno i da je njena veza sada katastrofa, može sada kaži s pravom, volim u kroz, neće budem u vezi. Ona i dalje ostaje u vezi, što mi daje za pravo, da imam pravo da je vjerni da su njih dvoje i tekako zaljubljeni. To što se ne slažu, nisu ni prvi i zadnji i svi te koji njih kritikuju, neki mi kažu razliku, ostali je veza sem Anite i Anđela. Da vidimo tu svađe, ko je kome tu šta govorio, ko je tu bez energije, ko je tu ovakav i kako je tu bilo uvede strašno. Tako da, između njih i sa strane... Pratit ćemo kako se situacija odvija, pa ćemo i komentarisati. Tako da, vidjet ćemo sve šta će da bude. Hvala ti. I samo da kažem, samo ona nema pravo za njega da kaže ništa ružno. To moram uvijek da kažem. Sem, odnos, ako ima šta, ako je bilo šta u vezi, to neka kaže. A da ga krivi za neke stvari, ne. To nema problema. Hvala ti, Mićo. Nastavljamo dalje. Mnoge stvari su se promenile u Beloj kući. O njima ćemo upravo sada govoriti. S tim u vezi želim da vidim Janjuša. Janjuše, dobro veče. Kad sam ja pričala? Dobro veče, da. Kako si, Janjuše? Šta znam, onako, nije loše, pravo da ti kažem. Evo, slušam ove komentare i to i onako probijam i udam. Mozak me zabolio. Sad me mozak boli što moram i da stojim ispred tebe, ako ćeš iskreno da ti kažem. Da ti ponavljam sve što sam rekao i što ću, mislim, je tako. Pa ne znam šta ćeš mi ponoviti, a šta novo reći, budući da su neke nove stvari izdešavale kod tebe i Aneli. Ona se iselila iz rehaba, imali ste ozbiljne svađe i danas i noćas. Zbog čega je smatraš najvećim folirantom koji je ikada ušao u reality? To je najblaže što mogu nekoga uvrijediti kad se posveđam. To je najblaža riječ koja je moguća da kažem klošaru i folirantu. Uvreda koju bi rekao u svađi je to onako nešto najbezbolnije što bi možda rekao nekome kako bi... Ja možda nekada, kada bi se posveđao sa nekim, opsovao i šta bi sve rekao. Mislim da je to onako simbolično nešto. Da je to simbolično, da to može dosta bolje i jače onako da bude, da bi neko rekao, a kakve uvrede. Nažalost, to je ono što ponekad, naravno, dosta slučajeva mislim da je folirant, da je najveći, ajde, neću to da kažem, to je sad gruba riječ, ali u svađi se tako kaže, u svađi sam tako rekao, neću reći naravno, slago bi sebe kad bi rekao najveći ili ti tako, ali to je u mom bijesu, tako izgovorim, da mislim da je folirant, mislim, ne mogu da lažem sada i to je to što se tiče ureda folirantu i to jednom... A zbog čega je folirant? Na osnovu čega si i ranije stekao to mišljenje, a sada čini se ponovo ga potvrdio? Pa zato što je bilo dosta situacija o kojima sam se ja ljutio, kada nešto vidim
A ne mislim, ona misli da može da me nešto, kako se zove, obrlati. Dešavalo se u dosta njenog izlaganja. Dešavalo se da iz čista mira ti neko nešto kaže da bi možda... Možda je sa druge strane nešto tako, znaš, pa ti onda dođeš da prebaciš na nekog drugog, kao što je prebacila na mene. Sebe sam smatrao pravo da ti kažem osobom kojom sam krivio i mene i nju u odnosu našem, više ne krivim sebe jedne sekunde. Ema više ja sad oboje smo krivi. Ne. Ti si kriva. Ti si kriva. Za šta je kriva? Za sve, za što nismo zajedno sada i što nećemo biti. Eto, za to je kriva. Nekako stojiš pri tome? Stojim, pogotovo ću stajati prvenstveno zbog njeđe djevojka dozvolila sebi da se zakune kako se zaklela, tako da će mi i to biti onako na pameti i toga ću se isto držati, tako da stojim ovoga puta i nažalost mnogih, a i možda i nas, na sreću možda i mnogi koji su napolju, ja i ona više nećemo biti zajedno. I to je, nažalost... A da li ste zbog ljutnje i zato što su vam bile vruće glave, da li tako neka velika obećanja i neke zakletve kojima možda nije ni mesto ni vreme? Nisam se ja zakleo, ja kad se posvađam sa nekim, kažem svaki put, raskinuli smo, pomirili se posle dan, dva, ona je dala tu zakletvu, tako da poštovat ćemo to. Pogotovo ona treba da ispoštuje, naravno, i da li je njoj krivo i da li će biti krivo, sama je kriva, nisam se ja zakleo, također nisam doveo tu noć ja do toga da dođe do svađe, nego je ona insistirala. Jebi ga, eto, sve to žive. Janjuše, rekao si da je ona najveće zlo, da je najbezosećajnija osoba koju si ikada upoznao, jel stvarno to misliš? Opet ću ti odgovoriti kao što sam ti odgovorio za Folirana. Isti odgovor će ti biti. Samo različita riječ. Ili ti ovako se zove... Da je to najmanje što bi za nju mogao da kažeš. I najblaže, jel da? Pa u svađi kažem. Bolje da to kažem. Ja sam to... Da, da. Pa nisko je nekako u svađi. Pa čekaj, jel suštinski misliš da je ona bezosećajna? Mislim. Suštinski da. A da je zla? A? A da je zla? Ima, naravno, i kako se zove, situacija gdje jeste. Zanimljivo mi je to što jedno drugo u svađama već duže vreme optužujete za istu stvar, a to je, eto, ti namerno hoćeš da pobegneš iz ovog odnosa, namerno radiš nešto da bi otišao. Ma ne zanima me, Darko, ne zanima me, nisam kriv i završeno, da se ja pravdam, sada ne postoji nikakvo sad objašnjenje da bi ti ja, izvini što sam te prekinuo, nego sam hteo da ti objasnim, nema nikakve teorije više. Nisam kriv i završeno, druže. Mislio sam da jesam u ranijim situacijama, to jest i još sam dodao da bude da smo oboje u nekim svađama koje su bile, da kažemo, manje od ovih, opravdavao i jedno i drugo, da je sve situacija ovaka, onaka. Ma sebe ne krivim više, nizaš. Što bi krivio sebe kad ne mislim tako? Da li si, Janjuše, ti još mnogo ranije provalio da je ona folirant, ali nekako si pokušao da gledaš neke pozitivnije stvari pa da to ostaviš po strani? Nažalost, jesam, kada sam joj godin rekao, au, kakav si ti folirant, tad sam pomislio da jeste folirant, za neke situacije da. Tako je bilo i ranije. Sad, ono, mi također još takve stvari nisu jasne. Možda će mi biti jednog dana jasne. Vidjet ću da ne hitrim onako, da ne ubrzavam. Ja sam ovu ženu, ovoj ženi pružio sve što se može pružiti onako u nekim najgorim, najtežim trenucima. Sad da se ja tebi pravdam nešto, ne pada mi na pamet ti bilo kome. Ja sam pružio sve što je moglo da se pruži s moje strane. Ja ne znam šta sam više mogao da pružim. Ona kaže da je ti praviš budalom sa Majom. Okej, ja je pravim budalu, evo sada nismo zajedno. Okej, sada se snalazi kroz život sama. Ne želiš da ti ja budem ono što treba da ti budem, neko kome sam ti rekao da treba da mi vjeruješ. Ako mi ti ne vjeruješ, ako mi plus daješ neke povode da ja i tebi ne vjerujem, razumeš, koje su možda vidljive, možda nisu, polako... Ja ne znam, druže, šta više da radim. Šta? Došao ovde u najgorim situacijama gdje mi se nikad nije desilo da mi se takve budale nakače, bolio me kurac. To je rekao sam, voliš nekoga, nema tu sad, hoćeš, neće. Niko nije mogao ni da me poremeti, ni će me poremeti. Ja 100 puta kažem, nemoj da mi spominjaš teke stvari. Da ti 100 puta kažem, ne miješaj ništa drugo što se već tiče toga.
Da ti to govorim i ne treba to. I djevojka sad došla, otišla na drugu stranu, zajebancija, da li se zajebava ili se ne zajeba. Top! Top, druže! Imaš svoju zajebanciju, hvala Bogu, jel tako? Ne dira nas, ne vidim da nas nešto provocira. Šta ima potrebe da ti sada izmišljaš kako ja obruvom sam uradio nešto ovako dok je ona pitala? Ti si promenio izraz lica, kaže ona. Promenio izraz lica, čoveče Boži, evo ni ti kreći, ne znam gdje se krećem. Šta je to više? Ajde mi da neku drugu pa da mi preba. Šta je to više jebote? Govorim ti, ne treba nam to. Ne, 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 ne. Ali ne vrijedi ti, opet smo, kako da ne poludim, čovječe Boži, nije mi bilo dobro u rehabu tu noć. Evo opet moram se ponoviti. Zaspo u 11, probudio me onaj, kako se zove, Carlos, ajmo svi krećemo, ja ne znam ni gdje krećem. Kaže, ajde krećemo na razglas gore. Spavao pola sata, ne znam ni koliko sam gledao, krenuo, ne znam ni gdje kreće, mislio da su nominacije, ne pomerio se odavde. I razmišljam od rehaba do ovde koga da nominem, da li Teodoru ili Gačića i šta bi rekao. Ne znam ni gdje idem. Ja došao tu, sjedim, čoveče Boži, donosim jabuku, ona mi se izdrkava što nisam donio onaj jedan od dva noža koji imam od početka realitija. I ja kažem, evo ti jabuka, ona veli i kaže... Znam ja što si ti ljut. Ja bi eksplodirao u tom trenutku, bi ovu kantu nabio na glavu i udar ovdje u staklo. U staklo bi udaro, u tom trenutku bi udaro sa sve četiri strane svijeta, odavde bi udaro, išao. I udaro bi koliko ja izludim. Možeš ti da vjeruješ to? A vidjela sam ti, pratila sam te tamo dok su oni pipali mišiće, ti si obrvom napravio mimiku, znam ja to. Šta ću ti reći više za to? Čovječe Boži. A kako komentarišeš to što je rekla, da si ti zapravo besan i nervozan, a znam ja zbog čega tebi, zato što nemamo odnose zbog ramazanskog posta. Znam i sto jebem li ti sunce, li ti jebem. Znam i sto. Znam i sto tek kad sam čuo u svađi da kaže, zamisli, kaže, nemam odnose, zato si ti, kaže, nervozan. Pa to ti je, Darko, dobiješ šećer. Vjeruj mi, šećer da dobiješ. Eto, tako se osjećam. I na sve to ona dolazi i prilazi mi i kaže, kune mi se da ne spominjem, znaš. Eksplodirao bi ja u tom trenutku, vjeruj mi, ali eto, suzdržavao sam se, onako ne dođe na neke svađe, sklonim se, kažem ti to, ono, folirant, kažem, a takav bijes u meni da ti ja ne mogu objasniti. Ne mogu da ti objasni kakav je to bijes. A što se malo ne ohladite, ne skulirate, pa porazgovarate o tom i probate da rešite problem? Pa da, evo sad ću ti objasniti što se tiče sklanjanja. To je bilo prije nekoliko dana kada sam ko fora namignuo Jovani pjevačici. Vidjela je da sam joj namignuo, ali nije u tom trenutku vidjela Uroša Mike Tysona kako je ovako on bio tu iza ovog stuba, pa sam ja komunicirao sa njim. Ali ona je vidjela da sam... A nisi ti vidjela, vidjela je moja bivša djevojka. I onda smo se mi ohladili, ja joj objasnila, nema potrebe da... ljubomoriše ili da stvara sliku da mene neko drugi interesuje, ona isto tako, sve isto, eto tako. Sad će se ohladiti do jula. Taman da se rasladi na more u Dubrovnik dolje, taman će tad početi onako. To je ono kad već treba da topli voda, to je najljepše. Evo to vrijeme ćeš se hladiti i da... I da ide na džoganija. I na džoganija ćeš ići također, sad da li ćeš sama ići na džoganija ili ne znam, ali eto. Ja planiram, čovječe Boži, sa njom putovanja, ne znam, planiramo stan od 600 do 100 eura, da uzmemo, takav nam je budžet mjesečno, pa bi platili 12 mjeseci unapred. Zamisliti, druže, ja... Ona mi jebe mozak, kaže, vidjela je mimikom obrve da su mi otišle neđe. I onda se ja treba da priznam da sam ja sujetan. Došao čovjek, obuko kaput ovaj... Hteo sam za mantil da te pitam. Da, evo, ovaj mantil, izvini, ona sutradan obukla mantil, ne znam odakle ga izvadila. Ne znam odakle taj mantil, neđe, kaže, u Turskoj ga kupila, druže, nikad ga u životu nisam vidio. To se kod nje kaže pullover, ali to je mantil. Žena obukla, stoji pored mene, čovjek se predstavlja, kaže, no, dobro izgleda, kaže. Kaže, a, kaže, top je, kaže, lik. Top je lik. Darko, to je čista laž. Ne mogu da kažem dobro, ali top lik. Čista laž.
Pa misliš da je bacila oko na Stanislavi na njegov mantil? Ko će mu ga znati, Darko, i da jeste i da nije sada koje se srećo? Evo, Darko, ključi se. Ima je Stanislav, onaj barberi mantil, lepo mu je stajao. Evo, ovdje sam, Darko. Kogod je ušao Darko u kuću, meni se svidi, ovdje od mene žele napraviti kurvu, to je opšte poznato. I kogod da je ušao ovdje, ja sam bacila oko na njega. Stanislav je Milonin bivši dečko. Niti me čovjek interesuje, niti sam ga gledala u tom. Kako je to veze ima, odgovaraj na ovo pitanje. Momak je lijep, zgodan dečko, neću da sad pljujem na dečka da bi sebe opravdala. Čula, ima kancelariju tamo, sve radila bi od kuće. Sponzoruša sam, Darko, jesam, sponzoruša sam. Kako je to veze ima? Čula sam koliko ima novaca dečko i ja se ložim na njega. Prvo, Darko, meni momak koji mi se sviđa, mora ima energiju. Stanislav može izgledati, ne znam ti kako, ako on meni nema energiju, mene on ne interesuje. Milonin je dečko. Ja se ovdje uporno pravim kurvom i sponzoršom. To je opšte poznato. I nazivam se kurvom, nemoralnom djevojkom i sponzoršom. Čemu, druže, priča o našem odnosu, druže? Kakve kurve bolno bilo? Ja provodim vrijeme u paru i provodiću ga. Čovjek sjedi u jednom čošku, ja sjedim Darko u drugom čošku. Ne mogu... Darko, da pričam, osjećam se, znaš kako, Darko, osjećam se kao kad me Jasmin prevari one dane kad sam u sobi provodila, tako se osjećam sada. Oće duša na usta da mi izađe. Darko, ne znam kako ću ti držati ovdje do kraja. Tako se osjećam. Tako da, ne želim više Janjuša komentarisati, sve što on kaže u pravu je, sve što me pitate u pravu je... Nećeš tako pričati, nego ćeš odgovarati na pitanja. Darko, tako mislim! Ne misliš tako. Ne misliš tako. Mislim, Darko, tako. Sve je u pravu, čovjek. Evo, sve je u pravu. Šta da kažem, Darko? Ne znam kako da izdržim... Pa najlakše dići belu zastavu i reći u pravu si. Izbori se za svoju istinu. A ne mjeseca. Ne mogu više, Darko, izdržati. Mislim tako i gotovo. Ti hoćeš da kažeš da te ovaj Janjuš Rgez zaboleo kao nomad kad te Asim prevario. Jeste, zaboleo me! Koji gest, druži? Jeste, sve me tako. Sve što kažeš tako je. Koji gest sam ja uradio sad da bi zabolio? Sve što kažeš, ne mogu da slušam više, Darko. Ne mogu, Darko. Evo, objasni Janjušu, Janjušu nije jasno šta je uradio pa te toliko povredio. Ne mogu da jedem, povraća mi se stalno. Hoće ovo da mi izađe na usta, ne mogu više ovdje dva dana izdržati. I sve što kaže je tako. Slažem se, ja sam to napravila, ja sam kriva. Janjušu nije jasno šta je on uradio toliko pa te povredio kao nomad Asmin. Evo, objasnimo. Ko? Šta si rekao? Janjuš kaže šta sam ja njoj uradio pa sam je toliko povredio kao što je on omad Asmin. Objasnimo. Pa eto, napravio, nije ništa napravio. Ja sam izludila ovdje glavu više. Izludila sam glavu, vjeruj mi, Darko. Ne mogu da se tu... Da sam otišla glavu. Nije ništa napravio. Znaš ti šta bi ja napravio sad? U meni je problem. Kakav je bijes u meni? Kakav problem, Aneli? U meni je problem. Eto, ja znam da je u njoj ona, to je sve... Kakav problem? U meni je problem. Eto, ne znam, u meni je problem. I sve što kaže istina je. Zbog čega si rekla onako teške reči i zaklala se u dete zbog nekih stvari? Zbog toga što sam tad u tom momentu to osjećala. Pa se kaješ sad što si to rekla? Nebitno, Darko, sve je u pravu. Pa kako nebitno? Pitan ti iskreno. U Darko sve je, Janjuš, u pravu. Priča iskreno. Iskreno pričam. Pa pitao te, ali se kaješ ili se ne kaješ? Kajem se. Pa kažeš, šta je nebitno? Bila si brzopleta, iz peci pa reci, kaže narod. Tako je, jesam. Kako se ti nosiš sa tim rečima? Ne mogu se nositi, Darko, loše se osjećam, pata me napad, panike, cijeli dan govorim ovdje, imam unutra neke bolove, ne mogu, loše mi je i danima i povraća mi se non stop, loše mi je. Loše mi je. Ali, Aneli, meni nije jasno, ako ste vas dvoje zreli ljudi koji se vole, koji planiraju zajedničku budućnost, žele da iznajme stan, žele da grade, kako dozvoliš onda, kako on dozvoli, kako dozvolite da se posvađate tako zbog nekih gluposti, zbog jabuke, zbog obrve? Sve onako kako Janjuš kaže. Sve. Ma nije sve kao što Janjuš kaže. Ja pitam tebe sad. Dozvolila sam. Jesi ti stvarno vidjela te neke njegove reakcije dok je Maja merila mišiće? Ne, umislila sam. Ne, pitan te ozbiljno, iskreno. Ja tebi ozbiljno kažem, Darko. Ako si vidjela, stani iza toga, reci vidjela sam. Ako nisi, reci nisam. Nemam više snagu,
da se pravdam ni ništa da govorim. Nemam, Darko! Da li jedan od problema tvojih taj što negde moraš da se sputavaš i da ćutiš i da paziš šta pričaš kada si u vezi sa njim? Mene je sve to ugušilo. Ja ne znam kako ću izdržati ovde dva dana više. Ne znam gdje da idem. Ako sad idem u pub, problem je Stanislav. Evo, razmišljala sam kasnije da pitam Slađu može li sutra da sjedi sa mnom cijeli dan tamo iza hotela, negdje da se namislim. Da sjednete tamo malo, da se propričate, da vas snima kamera kad se kuće. Ne mogu, Darko, ne mogu. Ne mogu ovdje u kući da gledam neke ljude. Koje ljude? Koji me vrijeđa i najstrašnije koji...